Otvoreno je priča o tome. Denser Gagić Egan je uhapšen sinoć zbog posjedovanja nedozvoljenih supstanci, kako saznaju mediji, a detaljnije i opširnije dosta o tome na našem kanalu. Egan je večeras uhapšen tokom boravka u rijaliti Otvoreno je priznao da je konzumirao supstance, ali i da se starim porocima neće vraćati. Sada, bivši za drugar činjenice, je istina drugačija. Da vam pravo kažem, ekstra sam, danas sam dobro raspoložen, inače ovih dana nisam bio kako treba. Sve to prođe, prespavamo i idemo dalje. Raspoložen sam, vi me poznajete, ja volim da se šalim, smem, takav sam. Konzumirao sam ja to čisto. Manite se tih stvari, definitivno nemojte da ulazite u takve stvari, ni da probate, kad se jednom uzmete, ste gotovi. Totalno me je to upropastilo, sa tim se ne treba igrati, kao što mi se sada dešava. Gledao sam taj dokumentarac Robija Williamsa, ali ni on više nije u toj priči. Sve je počelo iz afrikancije, jednom, posle mesec dana, dva puta, pa ti se osladi i onda uđeš u haos. Anabela je znala za to, kad je već uzelo maha, ona se borila sa time, moram da budem iskren, bile uz mene, i borila se da se manem toga, da se zvučem uz toga, bio sam na lečenju, ali nisam mogao. Meni je sa mnom kliknulo kad sam rekao sebi ne i tada sam shvatio sve. Deca su mi dale snagu da ja prekinem sve. U tom trenutku pričao je Gagi Egan. Međutim, vratio se nažalost starim navikama. Kako će i šta će biti dalje, kako će Luna na sve to reagovati, još uvek nismo saznali, a verujemo da ćemo saznati već u toku dana i da ćemo vam preneti ekskluzivnu vest.